Oho, kakvi ogromni pokloni! Wow, a šta je to unutra? Neverovatno, to su ogromne kućice za lutke. Ovo je tako sjajno. Treba što pre početi sa njihovim opremanjem. Jedna je zlatna, a druga srebrna. Leslie već ima ideju. Odlučila je da razbije disko kuglu. Wow! Kako je to lepo! Sada krov savsija. A Jennifer, imaš li ti čime da uzvratiš? A? Koga ona to zove? Šta? Da li to leti helikopter? Sa sefom? Baš me zanima šta je unutra, a vas? Hajde već otvaraj što pre, sve nas zanima. Wow, koliko zlatnih novčića! Ekstra! Sad je ceo krov u zlatu. Neverovatno! A velika stvar? A ja ću ukrasiti prozore ramovima, a između spratova ću okačiti rasvetu od srebrnih lančića. A tu ću zalepiti šiljke. Kako lepo! Ispalo je baš moderno. A Jennifer, jesi videla? Pa šta? Ja ću isto uzeti ramove, ali zlatne. Njima ću ukrasiti prozore. Tu ću staviti zlatne stubove. Izgledaju divno. A na krov ću zalepiti portret svoje lutke. Neka svi znaju ko ovde živi. Ozbiljno? I ja to mogu? A moju lutku znaju svi u kraju. Eto, sada kada smo ukrasile kuće s polja, možemo da pređemo na sobe. Ali prvo moramo da dobijemo potpuno odobrenje od naših lutaka. Kako vam se čini? One su oduševljene. Lutko, šta želiš da mi daš? Balon, odlična ideja. Da, slažem se. Hajde da ukrasimo plafon balonima. Ipak ti je rođendan danas. A tu će biti zlatna fotozona i crveni tepih. Tu ću staviti čokoladnu fontanu, a ovdje će biti mesto za poklone. I obavezno treba sto sa pićem. Gotovo. Mada čekajte, ostalo još da uključim fontanu i unajmim konobara. Eto, sad je sve gotovo. Wow, da li je to prava čokolada? I baš simpatičan konobar. Hoću da probam. Leslie, šta radiš? Hej, sve mi kvariš. Idi kući. Gosti bi već trebalo da stignu. Evo ih. Svi su došli na rođendan moje lutke. To je tako slatko. Hajde, prođite ovuda. Sve je već spremno. Da, tu možete da se slikate, a ovdje da stavite poklon. Wow, moje lutki su poklonili cveće. Baš lepo. Da, gosti mogu i da jedu i da probaju čokoladu. Ostalo još samo da napunim čaše zlatnom kolom. Moja lutka obožava kolu. Da, kakva lepa proslava. Wow, to zaista izgleda super. Ali ne brini, kod nas će biti još bolje. I ja ću tebi napraviti fotozonu. Naša će biti srebrna. Tu će biti sto za poklone, a ovdje polica sa slatkišima. Ovdje ću staviti bar sa pićem. A tu može da se sedne. A još ću ti staviti bazen. Vidi, unajmila sam izgodnog barmena. Gotovo! Moja lutka je spremna da prima goste. Čekajte, nešto sam zaboravila. Bazen sa Skittles bombonama. Da, odlično. Sad su svi gosti došli kod nas. Dobrodošli. Kod nas je mnogo zabavno. Uživajte. Da, i svako može da dobije poklon. To će biti najbolja žurka. Šta? Dušo. Ne, samo nemoj da plačeš. Pokvarit će ti se šminka.
Jao, dušo, ne brini. Obavezno ću nešto smisliti. Znam šta dalje da radim. Napravit ću koncertnu salu za moju lutku. Ovdje će biti scena. Ukrasit ću je biljkama. Stavit ću stolice. Okačit ću prelepe lustere. A sad će moja lutka da igra balet. Samo treba da se presvuče. Gotovo. Sada su sve drugarice lutke zainteresovane da gledaju balet. Odlično. Pokaži im šta znaš, lutko. Sviđa im se. Odlično. Šta? Jao. To nije fair. Jeste, moja lutka je najbolja i jako je talentovana. Jel tako? Joj, samo ne brini. Ja ću ih sve vratiti. Vidi, tu ću staviti disko pod, a tu će biti zvučnici i DJ sto. Još ću okačiti postere i rasporediti dekoraciju. I unajmit ću vrhunskog DJ-a. Kako zabavno! To je pravo ludilo. Njegova muzika je tako moćna. Terate da igraš? Hajde brzo, svi dođite kod nas na žurku. Kod nas je zabavnije nego na baletu. Eto, vidiš, svi su se vratili. Sada možemo svi da plešemo. O, da! Super! Uživajte! Šta je sa Jennifer? Izvini, dušo, svi su ponovo otišli. Ne želim da Jennifer i njena lutka plaču. Sad ću nešto da smislim. Ej, hajde da ovdje stavimo tobogan. O da, sjajna ideja. Sad ću i ja staviti svoj. Hajde da napravimo zajedničko dvorište. Ovdje ćemo moći da se odmaramo i zabavljamo na žurci. I super je što naše lutke neće morati da dele drugare, jer ćemo zajedno praviti žurke. O, da, to je bila odlična ideja. Hvala ti, Leslie. Nema na čemu. I ti si mi baš pomogla. A šta su poklonili našim lutkama? Hajde da vidimo. Wow, pa to su jednorog i Labubu. To su baš dobri pokloni. Sad naša lutka imaju ljubimce, divno. Jao, moja lutka je već umorna. Moram hitno da ju napravim spavaću sobu. Našla sam savršen zlatni krevet. Stavit ću ga ovdje. Da, i trebaju mi zlatne jastuke. Treba ih puno. A tu ću staviti kamin. Gore ogledalo i sveće. Tu će biti ležaljka za jednoroga. A tu će biti sto za tašnu. I obavezno treba garderober. I još mnogo obuće. Super. A sad ću okačiti portrete. I sada moja lutka može da se presvuče u pidžamu. U ovoj sobi lutka i njen ljubimac mogu da se odmore nakon teške žurke. O, tako sam super smislila. Sviđa mi se svaki detalj. Znaš, ja sam umorna. Sad ću napraviti spavaću sobu za svoju lutku. Tu će biti krevet, veoma mekan. A tu ću okačiti zavese. Ovdje će se odmarati Labubu. A još nam treba i kada. Ispada baš lepa soba. Kadu ću napuniti srebrnim perlama. Moja lutka obožava da se kupa u srebru. O, i Labubu također. Moja lutka je već zaspala. Laku noć. Jennifer, svaka nam čas. Baci pet. Sada imamo dve divne kuće za lutke. Sad ćemo svaki dan zajedno da se igramo sa našim lutkama. To je divno. Da, potpuno se slažem. A koja kuća se vama najviše dopala? Zlatna ili srebrna? Napišite odgovor u komentarima. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!